Praznik nad praznicima. Vaskrs je dan radosti i veselja, a upravo veseli, razigrani i srećni bili su članovi kulturno-umetničkog društva Branko Radičević iz Stare Pazove na tradicionalnom vaskršnjem koncertu okupljeni u cilju očuvanja tradicionalnih vrednosti. Kako su otkrili najmlađi pored proba na kojima se radilo, imali su i druženja kroz koje također neguju običaje. Mi smo pred koncert farbali jaja, družili smo se, bili smo tamo u kudu i onda su se ovdje jaja isto delila na ulasku u kud. Lepo smo se sve družili i bilo je jako predivno. Ovdje sam na folkloru 4 godine, a na koncertu je bilo prelepo. U jednoj i počasovnom programu su nastupile mlađa i starija dečija grupa, pripremni i prvi ansambl, pevačke grupe solisti kao i narodni orkestar. Nizale su se igre i pesme od Srema do Leskovca koje je mlađa dečija grupa izvela premijerno, zatim iz Pčinje, Resave, Vlaške igre, a koncert je završen zajedničkom koreografijom kada su na scenu zajedno stali svi učesnici. Publika željna ovakvih programa tražila je bis, a na kraju niko nije skrivao zadovoljstvo. Još se utici, tek sležu, tek smo završili, ali onako kao što se vidi po meni, bilo je zahtevno, ali smo zadovoljni. Sad ćemo sumirati utiske kad odemo na druženje, ali sve ukupno zadovoljni smo koncertom. Mogu slobodno reći da je skoro sve novo, jer je pauza bila 2 godine, pa smo se prosto trudili da obnovimo, trudili da deci damo podstrek, da publiku zagolicamo za 50-godišnjicu našeg društva. Nosio nas je ovaj žar, ljubav i lepota i mladost. U orkestru imamo podmlatka, nekoliko novih članova. Ja sam inače sam sa njima dosta posvetio pažnje pre ovog koncerta da ih unapredim maksimalno koliko može i jako sam zadovoljan kako su oni to danas odradili. Vaskršnji koncert kulturno-umetničkog društva Branko Radičević iz Stare Pazove je prvi u godini jubileja u kojoj su planirana mnoga gostovanja i nastupi, a glavni koncert povodom 50 godina postojanja biće po tradiciji u decembru.